Pozdrav, kako ste, što radite? Sada ćemo igrati malo na chess.com da probamo što više da prikupim učenika, saradnika, ljudi s kojim ću moći da radim i tako dalje i tako dalje. Molim vas, zapratite me na YouTube-u Delta Chess, na Twitchu Tasevd. Ako vam treba trener šaha, analize, priprema za partiju, saradnik, sa igraču vašoj ekipi, slobodno me kontaktirajte na tasevd@hotmail.com. Sinoć smo srušili rekord streama, 58 ljudi je bilo na streamu, nadam se da će svakog dana sve više i više ljudi da bude na streamu. Do neba vam hvala. Pa da vidimo šta, gde, kako, s kim, o kome, čemu, zašto, gore, dole. Naravno, preupotrebe protrljati više stotina puta, naravno. Šta imate od sokova? Pivo! Čekaj, stani polako. Nimo šta se dešava. Pivo! Ajmo, doktore, gde si nebitni persona? Dobro večer, P.U. Welcome to stream, sir. Please subscribe my YouTube channel, Delta Chess, or Twitch, Tasevd. Thank you very much for all, sir. Dobro, čekaj, stani da vidimo šta se dešava. Gde su ti ljudi, jeti? Gde su te vi ljudi? Gde su jela sa vlasine? Dobro večer, druže, poštovanje. Kako si, što radiš? Šta ima novo i tako dalje? A malo ćemo da igramo. Šta opet, followeri? Da, opet. Igramo protiv lovar, evo, već mi je Ortodox challenge-ovo 960. Što je ovo, sunci ti pojavim? Piju me zapratio, molim te druže, zaprati me na YouTube-u, Delta Chess, podeli si ime i tako dalje. Welcome to stream Ortodox. Kako si igrao ovo, sunci ti pojavim? Ovo nisam igrao, ne pamtim od kada. Može neko da mi objasni kako se ovo igra za početak? Ljudi, može neko da mi objasni kako se ovo igra za početak? Znači, nikad nismo igrali 960, da kažem, obrnuti šah. Ajmo, što će ti čovjek dir na ovo, eti. Ne znam kako se igra ovo, zaboravio sam. Iskreno, zaboravio sam kako se ovo igra. Ali dobro, vidjet ćemo. Da vidimo šta, gde, kako, s kim, o kome. Pomerio si kralja, prijatelju. Pomerio si kralja, prijatelju moj. Znači, igramo 960 malo večeras. Da provamo neke druge stvari pre podne, po podne. Hoću C4, B5 da uzmem figuru u nekim pozicijama. Welcome to stream, Ortodox. Čekaj, stani polako da protrnem ruke malo, naravno. Gdje četvorica i milojica. Gdje četvorica, pa pojedem tamo, pa može G6, G7 rolovano. Da, može G6, G7 rolovano. Ajmo ljudi, ajmo ljudi, navale narode, navale narode. Kokice, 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 kokice. Navale narode, navale narode. Navale narode. Da vidimo kako se ove neke stvari igraju. Dobro, rokada. U crni stoji dobro, eti. Ovo nisam igrao, ne pamtim od kada, priznajem. Znači, zaboravio sam kako se ovo igra, koje su pravile igre i tako dalje. Ali sve u svemu, biće lepa, prijatelju moj, welcome to stream, good game. Idemo dalje, navale narode, navale narode, pivo. Ovaj lovac na jedan ti je, prijatelj, malo slabašna figura, a? Si ti slažio sa mnom da je ovaj slabašna figura u nekim pozicijama pre podne, a u nekim, skakačem ću da pojedem. Visiš tu, visiš tamo, ako pojedem ovde, možda pojedem skakačem da račistim sve da bi otvorio svoju životinju. Mogu čak i skakačem da pojedem. Ajde, pojedem skakačem. I ako pojedem, pojedem i sad, vidite, dva lovca rade. I sad pretim tu da pojedem, pretim tu da pojedem. Ne smijem da uzmem dao mi da imam B5 da ga zezam. Imam B5 da ga zezam. Imam B5, prijatelju moj. Šta je ovo, sam ti pojedem? Čekaj, visiš ti tamo negde, ne visiš nigde. Tu, pa tamo, pa vratim ovamo. Ajde, B5, mora da skakača 3. Znači tu, dobro, previdao si figuru, nudim ti remi, dobro. Dobro večer, Kapone, dobro došao, druži, na stream. Poštovanje, kako si, što radiš? Evo, igramo, družimo se, zezamo se, može se, igramo, samo da završim. Nije problem, gospodine, nije problem, gospodine. Možemo da se govorimo u nekim pozicijama. Naravno, E4, pazi, E4 igram. Igramo 960, ovo, nisam igrao, ne pamtim od kada. Da vidim šta se dešava, kako se dešava, dobro? Dragan Lazić, dobro večer, druže, poštovanje, kako si, što radiš, da si dobro? Baš mi je drago, gospodine, svaka ti čast. Čekaj, bre, stani malo, ajde ovako. Dobro, super, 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 baš mi je drago. Da, super, super. Čekaj, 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 čekaj. Tamo, ajde vamo. Nima danas, ima malo, samo malo da... Čovjek je prvi, moram da ispoštujem ljude. Došao je čovjek, pitao je meč, pa ćemo da vidimo, ima dana, naravno, gospodine. Hvala puno, gospodine. Da vidimo šta se dešava. U ovom, a hoćeš RG6, hoćeš, što ti ideja? A rolovano, mogu rolovano, dobro, F4, F5, možda. Možda F4, F5, možda. Gde stati sa damom?
Ajde ovdje. Tu sam malo slabiji. Jer mi lovac nije, da kažem, na toj dijagonali, ali dobro. Hoće tu možda. Možda. Skakač H3, skakač E4, F4, F5. Možda F4, F5. Sviđa mi se F4, F5. Na skakač H3, kralj H1 i na L4, skakač G2, jedino drži vodu. Jedino drži vodu. Jedino drži vodu, dobro. Tu i skakač G2, jedino. I skakač G2, jedino da me ne matira čovjek. Prepodne. Prepodne, pa nemoj. Čekaj, stani da protrljam malo, čekaj, stani da protrljam malo. Čekaj, stani da protrljam malo. Čekaj, stani da protrljam malo, da vidimo. Ovaj 960 šah mi se sviđa. Da vidimo kako ljudi igraju taj 960 šah. Što se kaže, kako ljudi igraju 960 šah. Čekaj bre. Pa dobro, ajde hajduci i uskoci. Ajde hajduci i uskoci. Ajme ljudi, navali narode, navali narode. Gde su svi ti ljudi? Za sve ljude poput mene. Za one koji idu iz treće s mene. Možda sam mogao tu, visi tu. Možda sam tu mogao, tu se idem LG4. Možda sam LG4, možda sam to mogao, možda. Možda, ali ajde vidimo. Molim vas da pratite me na YouTube, Deta Chess, na Twitchu, Tasev Deo i tako dalje, i tako dalje. Fisher Random, welcome to stream, Goran 1982, poštovanje gospodine. Da, Fisher Random, da, da, da. Da, Fisher, visi tu, visi tamo, visi vamo, oću tamo, oću vamo, ovoj mu je jak. Ovo je meni slab. Pa dobro, oću tu da promenim celo tablo. Oću tu da promenim celo tablo. Naravno ću pojesti jednom, što da ne. Zašto da ne, brati? Pa naravno, prijatelju, da celo tablo promenimo, ja sam zaje. Jer sam slabiji ovdje, priznajem, moram da celo tablo da promenim. Da se zgrčim nekako, grči će Milenko. Grči se, zemlječe, grči se. Idemo dalje, brati. Dobro, ima ideju čovjek. Ima lepo ideju čovjek, moram da priznam, dobro. Damo F3 sa idejom C4. Da mu zatvorim njegovog lovca, naravno, i također da otvorim svog lovca, naravno. Ne da mi C4, može C4, ne smijem da pojede dama D5. Dvojni udar, visi tu, visi tu. Dobro, također se idem B3, LC3, drži vodu. Također se idem to da uđem na ovo polje ovdje. Ok, pozicija za igru, baš ok, pozicija. Da kažem, u ovoj poziciji ovo je slab lovac. Dama F5, dobro. Preti da pojede ovdje, naravno, B3, naravno. Znači ovo je, vidite, udara u svoje drvo. LC3, možda, lovac C3. Sviđa mi se lovac C3, uvodim figuru u igru. Se idem top AD1, pa da vidimo gde smo, šta smo, kako smo. Skakač E4. Skakač E4. G4. Ali puče tu skakač. Da li tu, prijatelj moj, puče skakač? G4, na dama G6, F5, na dama E6. Tu i puče skakač na E4. Znači, previdao si, prijatelj, figuru. Znači, prijatelj moj, previdao si figuru. Ovo će da traje dugo, znači, ovo će da traje dugo. Ali dobro, znači, tek je počeo stream. Čekajte ljudi, stanite. Čekaj, stani, stani mala, stani, stani mala ti. Ja ću te u pozorište voditi. Čik, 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 pogodi. Šta mi treba, šta mi godi. Pa nemojte, pa nemojte. Dadi mi čovjek figuru. Zemljače, nudim ti remi. Nudim ti remi, zemljače moj. Nudim ti remi, evo, nudim ti remi, jer puče ti figura, eto. Šta je ovo? Sunce ti poljubim. Šta je to u tvojim venama? Naravno, zemljače, da ćeš dobiti revanš. Zemljače. Ej, zemljače, za volanom. Da vidimo, samo teraj desnom stranom. E4. Povratak otpisanih. E4. Dobro, B6. Ja sam ti rekao da hoću B6. Ja sam ti rekao da hoću B6. Ja sam ti rekao da hoću B6. Čekaj, stani. Stani, stani. Hoće tamo, pa vamo. C5, može C5. Sviđa mi se potez C5. Sviđa mi se potez C5. Dobro, B3, LB2, G3, LG2. Dobro, skakaš G6, može skakaš G6, F4, F5. Ono, pojedim jednom. E5, možda E5. Možda E5 u dama B4. Sviđa mi se E5, sa idejom dama B4. Sa idejom dama B4. Sa idejom dama B4, definitivno dama B4. Da, dama B4, sad ću tu da uzmem i skakač. Tu možda neki mat. A nemam topa na C8. Pa mogu da vratim, pa nemojte. Ali mogu da vratim, ja sam mislio da imam. Nema veze, ajde, nema veze. Okej, stojim ovdje, okej, stojim ovdje. Rokade i D5, okej, stojim ovdje. Da, okej, pozicije, ne, ja sam mislio da mi topnem C8. Pa da žrtvujem. Dobro, rolovanom. I D5, smo se složili na D5. D5 skakaš D6, naravno.
D5 iskakaš D6, naravno. Pojedem jednom, dobro. Dobro, okej, okay, pozicija LC7 i sad dva lovca. Radi. Dobro, dva lovca, drži vodu. Skakač, naravno, skakač D6. Naravno, s idejom lovac C7 i dva lovca. Vidite, njegova dva lovca rode vamo, a moje dva lovca rode tamo. Naravno, sam prvi do pešaka. A sam prvi do pešaka, čistog pešaka. Dobro, nema veze, teraj vozi dalje. Nema veze, teraj vozi dalje. Moram celo tablo da promenim. Nema veze, čist pešak manje. Znači, da, čistog pešaka sam prvi do, nema veze, teraj vozi dalje. Dobro, imat ću tupa tamo. Dobro, drži vodu. Čekaj, stanim polako da vidim šta ću ja da igram sada. Možda F6, sviđa mi se F6. Možda F6. Da vidim kako diše čovjek. A5, da mu ne dozvolim hajduki uskoke, naravno, preko Iberske magistrale. Možda skakač F5. Možda skakač F5. Možda skakač F5, možda skakač E4, možda A5. Ima tu da me zezi, dobro, moram skakač F5. Imamo će čistog pešaka manje. Čistog pešaka manje, pa da provamo neke da vidimo da li mogu to da izdržim, što se kaže. Da li ja to mogu da izdržim, što se kaže? Da li mogu? Dobro, priđem jednom. Ide, priđem jednom, da vidim kakva pozicija možda nastane pre podne. Pre podne i popodne. Dobro, promenimo celo tablo. Ajde, prijatelji moji, ti da promenimo celo tablo, da vidimo šta se dešava ovde pre podne, a šta se dešava popodne. Dobro, možda mogu da držim ovde. Možda mogu da držim vodu ovde, možda. Dobro, priđi kraljem. Dobro, uvodi figuru u igru. Definitivno G6. Definitivno G6, ovde sam slabiji. Dok G6, definitivno, da ne bude na crnom. Dobro, to smo se složili. E, sad dajmo dalje, da vidimo šta ćemo dalje. Da li A6, B5, oči tu, pa ovamo, pa tamo, dobro, A6, idem B5. Čuo sam da si izgubio od Voje. VTF, Đorđe, dobroveče, druže. Ko je Voja? Ko je Voja, gospodine? Ne znam ko je Voja, nije bitno. Igrao sam mnogo partije, mnogo svega. Ne znam, stvarno, na koga mislite. Dobro, došli na stream, gospodine, poštovanje. Stvarno, ne znam na koga mislite. Od Voje... Od Voje, ne znam ko je to, gospodine, stvarno ne znam. Stvarno ne znam, gospodine, ko je taj čovjek. Dobro. Gde će, zemljače? Gde će, zemljače? Nudim ti remi, zemljače. Nudim ti remi, zemljače, nećeš remi. Nećeš remi, zemljače. Pa dobro, idemo dalje, vjeti. Gde mi je Alasa Vlasine? Alasa Vlasine, si tu, zemljače? Gde su moji moderatori? Gde su moji moderatori? Samo me zanima, gde su moji moderatori? Nećeš remi, zemljače? Pa nudim ti remi, zemljače, ti nećeš remi. Da, dobro, to je super. Čekaj, idem tamo, idem vamo. Da, čekaj, idem tamo, idem vamo. Dobro, visiš tu, visiš tamo, visiš vamo. Gdje četvorica? Čekaj, LSM, razvuci pitu. Razvuci pitu. Da probam da se branim nekako. Da probam. Čekaj da probam da utrčim okolo, a? Čekaj da probam da utrčim okolo. Čekaj da probam da utrčim okolo. Čekaj da probam da utrčim okolo. Čekaj, prijatelji, da probam da utrčim okolo. Dobro, drži vodu. Drži vodu do gosti odu. Ne da mi čovjek da ga dobijem, ne da mi čovjek da ga dobijem. Ne da mi čovjek da ga dobijem pre podne. Ne da mi čovjek da ga dobijem pre podne. Sad sam izgubljen, da, ušao kraljem i C5, C6. Izgubljena pozicija, da, izgubljena pozicija. Lako izgubljena pozicija, da. E, sad već možda i nije izgubljena. Pazi. Hvala puno, sad već možda i nije izgubljena, gospodine. Samo malo, moram da igram ovo, gospodine, nije problem, igrat ćemo, samo... Čovjek me challenge-ovo, nemojte mi zamjeriti. Challenge-ovo, moram da vidim. Ovo nisam igrao davno, da vidim šta se ovdje dešava, neke stvari. Igramo, znači, 960. Molim vas, zapratite me na YouTube-u. Dete, čestno, tiču, šta se da... Hvala puno.
Rolovano. Dobro, čekaj, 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 da vidim B3, C4 da igram, da pravim da otvorim lovca. Ne dozvoljava mi. Dobro, D3, E4, skakač D2, da pravim tako da igram. Da vidimo šta se ovdje dešava. Da vidimo šta se ovdje dešava. Dobro, tu se idem LF6. Pa dobro, idem svojim putim. Idem svojim putim. Na LF6, C3, na rokade. Dobro, E4 smo se složili. E4 smo se složili. Dobro, pojedim, sve zamenim. Sve zamenim, mogu je to sve da zamenim. Ovo je promenimo celu tablu. Ide promenimo celu tablu, imam također LD4. Također LC3, pardon, s idejom. Dobro, drži vod. Pojedim jednom. Ide, pojedim jednom, dobro, i F4. Možda F4, možda ide, udovedem figuru igra. Zanimljiva pozicija. Vrlo zanimljiva pozicija. Pa dobro ću C4. Pogrešio sam, skakač B4 treba, dobro. Skakač B4 si treba, druže, da odigraš, dobro. Skakač B4 visi bi mi tu, dva puta. Dobro, visiš tu. Visiš tu, F4, ne da mi F4. Ne da mi F4, dobro, okej, pozicija za igru. Okej, pozicija za igru. Pojedeš, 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 otvorit ćeš mi lovca. Možda jednaka pozicija, da kažemo jednaka pozicija. Da kažemo jednaka pozicija. Ali da vidimo dalje šta se dešava. Da vidimo dalje šta se dešava. Naravno, zatvorio mi je jednog lovca, ali je otvorio drugog lovca. Dobro, A3, sedem B4. Da vidimo šta se dešava ovdje. Da vidimo šta se ovdje dešava, šta, gde, kako. Ljudi, ali ima nekog tamo, šta se dešava? Ste zaspali? Pa tek je počeo stream. A ste zaspali F4, u nekom trenutku ću F4 da odignem, ali on će da oslobadi gore, dole, dobro, idem svojim putem. B5 si dajem, A4 si dajem, L3, naravno, svog lošeg lovca, da aktiviram, naravno. Naravno, da moram da promenim figuru koja mi je slabija, naravno, dama C5. Dobra ideja da bi stavio svog skakača tu. Pa dobro, dama B3 drži vodu, ili dama B2. Može dama B2, sa tom ideje. Ako to stignem, šta ja ću, dobro, pa da vidimo. Vidimo šta se dešava. Pre podne, po podne. LD5, neću, F4. Šta odigrati ovdje? Ako nekako stignem tu, pa dobro, hoću tu i ovdje, sviđa mi se. Okej, pozicija, možda sam malo slabiji, ali okej, pozicija. Promijenio si, da, pa naravno, brate, pa naravno, imam 10-15 košulja koje vrtim u krug, naravno, dobroveče, dobroveče, dobrodošao na stream, naravno, imam 10-15 košulja koje vrtim u krug i to je to, vidite, 10 ili 15, prepodne, prepodne, desi kralju, Vlada Matović, kad ćemo do opštine, do koje opštine, sunce ti bolje, stani prijatelje moji, daj prvo da račistimo, do koje opštine, zemljače, prvo to da račistimo. Prvo, druže moj, da račistimo do koje opštine? Prepodnet. Gde si Vlada Matović? Dobroveče, druže, dobrodošao na stream. Molim te, zaprati me na YouTube. DTČSN, tiču, ta se deo, preporučuj me svima. I tako, bliže, šire, dalje, gore i dole. Evo, igramo, da kažemo, 960 šah. Nisam ovo igrao, ne pametim od kada. Protiv Ortodoks, pa da vidimo neke pozicije. Meč je, čovek je tražio meč. Pa da izvadimo dozvolu. Zašta, zemljače, dozvolu? Pa dozvolu, zašta dozvolu? Za vodene sportove, zašta, zemljače? Samo reci zašta da vadimo dozvolu. Za prepodne, za popodne, za ujutru, za uveče, za kad ti treba dozvola, zemljače? Samo reci. Čekaj, vidimo, vidim šta se ovdje dešava u nekim pozicijama prepodne. U nekim F4 mi ne dozvoljava da nabodem F4. Ne dozvoljava mi zemljak da nabodem F4. Ajde, hoću tu, pa tamo, hoću A5. Hoću tu pa tu, hoću tu pa tu. Dozvolu da mi se voziš. Dobro, gospodine, nije problem. Dobro, gospodine, ako vi tako kažete, neka bude tako. E, ako vi tako kažete, gospodine, nije problem, gospodine, ako vi tako kažete. Rekao sam da je zabranjeno na mom kanalu da se psuje. Vi to niste, da kažem, Vlada Matović, ispoštovali. Sad ću da vas mutiram, gospodine. Znači, evo malo da odmorite malo. Ne smete me psovati, gospodine. To sam rekao, da nemam psovanja na mom kanalu. Nemam psovanja na mom kanalu, gospodine. Ja sam to lepo najavio.
Znači, hvala puno na tome, nema psovanja na mom kanalu. Idemo dalje. Dobro, ja me ovdje. Mene je čovjek opsovao, nema veze, i ćao zdravo, i to je to, brate. Odmah mutiram i ćao zdravo, brate. Neću da mi ima problema da me neko psuje na kanalu, i to je to. Dobro, i tada i dalje. Ala sa vlasine, banet, naravno ala sa vlasine, tako je zemljače, hvala ti do neba, prijatelju. Čovjek me opsovao, odmah sine, banet to i tamo, i ćao zdravo, brate, ne zanima me, brate. Samo banuj to, naravno, brati. Čim krenem da me psuje, odmah banuj tamo. Ja sam ga mutirao, ali ti ga banuj, brati. Naravno, gospodine, tako i treba, brati. Znači, tako i treba, brati. Tako i treba, brati. Pa nek pravi novi nalog, pa ćemo opet da ga banujemo. Good game, čekaj, čekaj, Remi, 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 neću da ti rušim zastavicu. Tako, tako, Remi, Remi, good game, good game, idemo dalje. Čovjek je tražio 960, pa da vidimo meč, da vidimo šta se dešava u nekim pozicijama. Dobro. Znači, svako je dobro došlo u moj kanal, samo nemojte da psujete, brate. Samo, molim vas, nemojte da psujete, nemojte da vređete i tako dalje. Možemo da se družimo, da upoznamo, da sarađujemo, ali nemojte me vređati, molim vas, i nemojte me psovati. Nije problem, sve možemo da se dogovorimo, samo bez psovanja i vređanja u mom kanalu. I tako dalje, i tako dalje. Da, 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 znači, dobro, okej, super, i to je to, idemo dalje. Super, idemo dalje. Da, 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 super, idemo dalje. Idemo dalje. Manje ljudbinog, manje ljudi bog utakmice. Da, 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 pa naravno. Mora da se šalio, zbog. Pa dobro, ja sam se šalio, brate. Gospodine, ja sam se šalio. Budite sigurni da se ja šalim. Ja sam se šalio, gospodine. Nisam gledao, gospodine, nisam gledao, nisam. Vidjet ćemo, saznat ćemo rezultati. Sutra će biti 60+, i treba da bude 60+. Svakog dana treba da bude 60+, 100+, 1000+, treba da bude, brate. Treba da bude. Dobro, A6 drži vodu. Možda sam malo slabiji ovdje, možda sam malo slabiji, ali dobro, vidjet ćemo. 3-2 za Srbiju, svaka čast, naravno, podrška za Srbiju, naravno je. Naravno, čovjek se pomeri. Za 3 dana protiv Portugala, i to i to, idemo napred Srbija, naravno. Naravno, zemljače, naravno, podrška za naše ljude, naravno. Tako i treba, podrška za naše ljude. Šta je ovo, smijete po njim? Tamo pa vamo, pa drži pa prži. Zanimljivo. Ajde ovdje. Šta misliš o Ronaldu? Pa čovjek ceo život u treningu, zato jeste tu da jeste, brate, svaki dan trening, trčiš. Izvinjam se što kasno, tek sam ušao u kuću, idemo deki. Desi, druže, dobroveče, poštovanje, kako si, što radiš, dobrodošao na stream. Kajsel, dobroveče, molim te, zaprati me na YouTube-u, DTCS, na Twitchu, TASFD i tako dalje. Čekaj, bre, prijatelju, pojedem ovdje jednom. Sve super, dobro si došao, samo dođi, treba se, družimo, zezamo, šalimo, radimo, naučimo i tako dalje, pojedem i ovog. Hvala puno, preporučujem svima koliko god, na DTCS, na YouTube-u, na YouTube-u, DTCS, na Twitchu, TASFD, hvala ti do neba. Čekaj, bre, šta je ovo, sam ti poljevim, visiš tu, prijatelju. Prijatelju, visiš ti ovdje. Prijatelju, visiš ovdje. Visi ti figura, šta je ovo, šta je vidio ovaj zemljak moj dobri? Šta si vidio, prijatelju, ako pojedeš tu, pojedem ovdje? Naravno ću da prihvatim Remije. Naravno, prijatelju, ću da prihvatim Remije. Gdje si ranije bio da mi ponudiš Remije? Gdje si ranije bio zemljače da mi ponudiš Remije? Idemo dalje, da vidimo, skakač F3. Nekako čudan ovi šah, nekako nisam igrao, zaboravio sam. Ne pamtim kad sam zadnji put igrao ovaj 960. Ne pamtim kad sam zadnji put igrao ovaj 960. Dobro, ajde ovako, pa tamo, pa vamo, da otvorimo neke pozicije. Hoćeš tu, hoćeš tu, gdje ćeš, dobro, C4. LB2, LC2. Dobro, LB2 visi u nekim pozicijama tu. Da vidimo šta se dešava, H4, H5, da ga napadnem, brate. Ali ima tu, pa da mi da mat ovdje. Da, zanimljivo je ti. Vrlo zanimljiva pozicija. Pa, ne vem, ovo je do kraja, dobro, dogovoreno, kako vi kažete. Naravno, naravno, gospodine, kako vi kažete, i to je to, naravno. Naravno, gospodine, i to je to, brate. Naravno, gospodine, to je to. Dobro, D4, D5, možda LC2. Možda LC2, sviđa mi se, dva lovca, vidi kako rade dva lovca. Dobro, za njime je partija, dobro, dobro. Si igrao nekad turnir u ovom šahu? Nisam. Nisam nikad igrao turnir na 960. Nisam, ali ima dana, igrat ćemo, ali tako. Hvala Bogu, ima dana pa ćemo da igramo. To, poću tamo, pa vamo. Čekaj da prepakujem svoje figure. Hajduci, uskoci. Ima u Nišu, dobro, dolazimo za Niš da igramo, naravno. Naravno ću doći za Niš da igram taj turnir, da vidimo šta, kako, gde.
Naravno, skakač G3 se dajem tu. Ok, pozicija, da, baš ok. Znaš, acu Jovana, znaš, možda, možda, ne znam, možda, možda. Ne znam, možda, ne znam, znam dosta ljudi. Stvarno ne znam. Stvarno ne znam. Dobro, visi negde, visi tamo, visi vamo. Čekaj bre, D4. D4, da vidim šta ćeš da igraš na D4. Dobro. On jede samo veganski, bez kuvanja nema... Da, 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 pa dobro, čovjek ima nešto svoje. Imaš nađi, naći ćemo, naravno ćemo da nađemo. Čekaj, stani, malo sam u problemu ovde, E4 u tikvu. Ajde, rolovano jedno, dobro. Naći ćemo, da vidimo šta radi čovjek, zašto radi čovjek i tako dalje. Skakač H6, pojede, LG6, pojede, valjda će ga tu matirati, dobro. A profa matematike svira odličnu gitaru, da, dobar igrač, dobro. Lovac G6, što sam je dao od džabe, eti? Pa mislim da mi dama na B1, pa da li je moguće ovo, brate moj rođeni? Ali dobro, nema veze. Mislim sam da mi dama na B1, nema veze, pričam, diskutujem, nema veze. Nema veze, dobro. I D5. Može D5, sviđa mi se da otvorim lovca. Ne, gospodine, sve super, nemoj da brineš ništa, sve super. Čekaj bre, ajde tamo, ajde vamo. Ako ja želim da gledam deke protiv borilja za Trevinića, a naravno ako može. Naravno, gospodine, da može. Naravno ćemo da napravimo meč, da pitamo Boroljuba Zlatanovića, pozdrav za njegovom prilikom, da može, naravno da može, naravno će da sa svima njima da napravimo saradnju, naravno, sa svima njima i hoću da napravim saradnju. Dobro, tu mislim da, pođi dama ti auto, ja sam da sa Borkom mogu da pitam, pitaj ga zemljače, pitaj, i treba da ga pitaš. Naravno da će da napravimo saradnju sa svima, kogod bude želeo saradnju sa mnom, naravno, ja ću da napravim saradnju, da se družimo, upoznamo, radimo, sarađujemo, naravno, gospodine, ja uvijek igram ozbiljno, gospodine moji dobri, ja uvijek igram ozbiljno, dobro, šah, pa ja moram da pevam dok igram, izveni, to je moj zaštitni znak, ja moram da pevam dok igram, znači moram da pevam, to je nešto, da kažem, moje i to je to. Ne, gospodine, ja ću da streamujem, da pričam, da se šalim, da se zezam, naravno, to sam ja i to je to. Znači, to je to, ja ne mogu da kažeš, e, da ćuti ovo, ono, ne, brati. Sve je to super. Gospodine, nudim ti remi jer ću da te matiram vrlo brzo. Prijatelju, nudim ti remi jer ću da te matiram mnogo brzo ovdje. Mnogo brzo ću da te matiram, naravno, remi, dobre partije, gospodine, izuzetno dobre partije, ortodoks. Hvala ti puno, druže, na igri, hvala ti puno što dolaziš na moj stream. Do neba ti, hvala. Idemo dalje, sljedeći. Good game, gospodine, good game. Čekaj, stani polako ovdje, da je ovaj me zapratio. Nešto mi ne da, nešto me zeza. Čekaj, stani, nešto imam. Imam problem, nešto mi ne da. Nešto me zeza, evo vidite, nešto me zeza. Šta je ovo, brate mile, ovo se nikad nije desilo ovdje. Šta se ovo dešava, jete? Nešto se dešava ovdje. This is using security server to protect yourself from online attack. Ne da mi nešto. Banano si zbog varanja. Šta je ovo, sunce ti poljubim, brati? Šta je ovo, sunce ti poljubim, brati? Vidi ovo, brati. Šta je ovo, sunce ti poljubim, brati? Šta je ovo, sunce ti poljubim? Vidi ovo, brati. Nema, ne, brat, neću. Nema veze, igrat ćemo neki drugi dan. Ne znam šta se dešava. Raid. Vidite ovo šta piše, eti. What happened, what, this is using a security service to protect yourself from online attacks. Ne znam o čemu se radi ovdje, vrati. Ovdje ne znam o čemu se radi, eti. Zatvoriše mi ljudi nalog, vrati, u sekundi, vrati. Čekajte, ljudi, stanite polako. Vidite, ne da mi je ovo, vrati. Šta je ovo, ljudi, vrati? Prvi put vidim ovo, vrati, a na českom... Pa koristio je belu tehniku, vrati. Zemljače, ja ne koristim belu tehniku, ja streamujem, gospodine, ja streamujem. Ne razumijem na čemu se radi ovdje. Nije mi jasno. Ne koristi, ne, ja to ne koristim. A svima isto. Dobro, ako je svima isto. Dobro. Okej, nešto je rekao, šta se dešava, ne znam o čemu se radi. Da, dobar server, znači da. Da, dobar server. Dobar je server, čekaj, stari blak. Ne, gospodine, neću. Dosta, mislim da ovdje mogu da igram, da malo prikupim, sakupim da igram na tako dalje, ali vidite, ne može, igrat ćemo sutra, prek sutra, ima dana, nema veze, sve to super, sve to stoji, ništa, to je to, molim vas, hvala vam puno,
što dolazite na moj kanal, hvala vam puno svemu, molim vas da pratite me na YouTube, date čest, na Twitchu, da se da, podelite svima koliko god i tako dalje, ostajte dobro, thank you very much for all, thank you very much for support, da, sve super, sve super, sve super, do neba vam hvala sve, do neba vam hvala što dolazite na moj stream, čujemo se, vidimo se, laka noć ljudi, pozdrav, prijatno, sve najbolje ljudi, laka vam noć.